Prijatelji Tarotoskopa, dragi lovovi, dobrodošli u ovo otvaranje za mlad mesec u Škorpiji. I porukice koje vidim za vas, dragi lovovi, su ovako sledeći. Sa ovim mladim mesecom aktiviraju se neke energije koje su vrlo bitne za vas. Znači, ovo su neke vrlo lepe, sretne okolnosti, neki bitni preokreti, onako baš značajniji malo. Bilo da se odigravaju sad u ovom periodu, bilo da se sad negdje iniciraju te neke promjene. Ali generalno ovaj period može da vam donese veliku sreću i bukvalno životni preokret, pošto se bukvalno tri puta pojavljuje simbolika koja govori o velikim sretnim nekim dešavanjima. Bilo da je ovo upoznavanje osobe koja vam postaje životni partner, bilo da je ovo pronalaženje nekog pravog posla, prave karijere. Bilo da je ovo ostvarenje nekog velikog dobitka. Mogućnost postoji čak i neka vrsta da dobitka, emocionalnog ili finansijskog, materijalnog. Ali bilo kako bilo, i taj, ako bude i finansijski dobitak, on će pratiti i emocionalnu sreću i ispunjenje. Ovo može biti i situacija da se vi sad udate, oženite ili partnerujete sa nekom osobom koja je, da kažem, možda boljeg imovinskog stanja od vas, ili na neki način može da vas podrži, da vam daje inspiraciju ili savjet ili da vam pomogne na drugi način da vi počnete da ostvarujete, da zarađujete više ili da ostvarite neki da kažem, bitniji uspeh u nekoj vašoj karijeri ili na vašem poslu. Ovo može biti prilika da upoznate i, ne znam, bukvalno poslovnog nekog partnera ili poslodavca, ili da se zaposli kod vas ako imate svoju firmu, da zaposlite sad osobu koja će vam, ili osobe koje će vam baš onako značiti i koje će vam pomoći da ostvarite svoj poslovni uspjeh. Bukvalno neki novac će da vam dođe, ono, naletit ćete na njega ako ništa, a dosta vas će baš i zaraditi više. Znači, lavovima je ovo mnogo dobro što vidim, znači bukvalno na više nivoa, znači i duhovni rast i razvoj, finansijska sreća, konkretna materijalna sreća, znači više zarade, više nekog novca, dobici, neki pokloni, neki prilike sretne za rast i razvoj. Pravda neka radi u vašu korist. Imate dobru priliku za pronalaženje partnera, za venčanje, na primjer. Ovaj period je lep za venčanja za vas, dragi lavovi, ako ste to planirali, pogotovo, eto, čestitam, srećno. Imate dobro neku energiju koja će da vas prati i kasnije. Tako da u ovom periodu pokušajte da se aktivirate što je više moguće, prihvatite te neke dobre stvari koje dolaze do vas. Vidim da ćete dobiti i neki lep glas koji će da vam stigne uskoro. Dobit ćete kao neku poruku mira, znači, ili ulazite u neki period koji će biti mirniji, sretniji, ispunjeniji, ili vam neko šalje neku dobru vest koja će da vas raduje. Definitivno spajanje sa drugim osobama, pogotovo na romantičnom planu, je ovdje aktualno. Izvisno. Sad, bitni neki susreti, susreti sa osobama koje će delovati na nas. Ovo može da bude i, recimo, sklapanje nekog prijateljstva. Znači, nismo svi u istim situacijama, ali nekad znači i da pronađemo pravog prijatelja koji, ne kažem sad koliko će biti pravi prijatelj, ali svakako značajan za nas, ali ovdje sa nekim pozitivnim i dobrim predznakom. Ovo može biti situacija da mi sad počnemo više da se družimo sa nekom osobom koju možda znamo negdje površno, i da ta osoba negdje bude bitna za nas. Da nam pomogne nekad svojim savjetom, možda ima neki drugačiji pogled na neke životne okolnosti i na život uopšte, i da nam to negde znači, da nam proširi naše vidike, oplemeni naš život i tako dalje. Ili da nas inspiriše da unesemo sami neke promjene. Sad, ovdje imamo i situaciju da lavovima koji su bili kao u nekoj pustinji, tipa gdje ste se osjećali emocionalno, bukvalno presušeno, gdje vam se ništa nije dešavalo, gdje ste možda imali to osjećanje nezadovoljstva, praznine, razočarenja, gdje ste možda se osjećali usamljeno iako ste u nekom braku, u nekoj vezi, u nekom društvu.
Sada se spremate za vreme u kome će opet sve da vam bukvalno poteče. Gde ćete biti onako emocionalno sretni, ispunjeni i zadovoljni. Znači, pogotovo za vas koji ste bili ono u takvoj fazi. Znači, izlazite iz nje. Takođe, sada neki lavovi mogu da kažem, ubiru plodove nekog svog prethodnog rada, truda i zalaganja. Mogućnost da se uvide eventualno neke greške i pogrešne investicije, ako ih je bilo. Što fizičke one investicije, što gde uložimo svoj rad, fizički rad, to i emocionalne neke investicije, tipa da li smo ulagali u dobre veze, romantične, prijateljske, partnerske, znači bilo kakve. Koliko su te veze u stvari dobre za nas? Sa kojim trebamo da nastavimo, sa kojima ne ili koje trebamo da korigujemo. Jel se dešava situacija da nekad investiramo puno, da mi budemo ti koji smo stalno ti koji dajemo nešto, a ništa ne dobijemo za uzvrat ili ne dobijemo dovoljno. Možda smo navikli da dobijemo, pa nismo davali dovoljno. Znači, gde smo mi na toj skali? Znači, zavisit će od svakog od nas pojedinačno i od svake relacije pojedinačno. Možda smo super prijatelji, ali smo jako loš partner. Ili smo ekstra partner, ali smo nikakav prijatelj. Ili već šta. Možda smo mi ono super, ali nama, naš partner možda nije dovoljno dobar. Ili naš prijatelj nije dovoljno dobar prijatelj. I zašto mi gajimo te konekcije, ako nema razloga da one postoje ili da budu toliko značajne. Takođe se ovde pojavljaju i situacije da osoba, pogotovo kažem na tom nekom emocionalnom nivou govorim, znači prijateljstva, familijarni odnosi, partnerski odnosi. One situacije gde osoba, možda je to tako, pogotovo ta neka usamljenost gde postoji, iako ste možda u tom nekom braku i tako dalje. Da li se vi sad sa time mirite, ali rešavate da se više ne investirate toliko emocionalno, počinjete da gledate svoja posla, pa čak i ako ne izlazite iz te veze zato što eto, imate decu, imate kredite, imate bla bla, znači ostaćete tu, ali emocionalno nećete više da vapite za pažnjom, nećete više da se trudite da privučete pažnju tog svog partnera ako je on hladan. Naravno, za vas koji ste u super nekim konekcijama i relacijama, nastavlja se super energija, znači ne vidim problem nikakav, da se kaže, ali ovdje govorimo o osobama koje imaju to neko osjećanje, praznine, koja, kažem, mi ne izgleda čak ni da je konkretna praznina, ono, bukvalno da ste sami, nego nezadovoljni više, eto, može se reći. A ako jeste zaista fizički bukvalno sami i volili biste da imate partnera, ovo jest divan period u kome možete stvarno da pronađete neku bitnu konekciju koja može, kažem, i na tom romantičnom, znači možete pronaći partnera u ovom periodu, možete čak i već odmah planirati neko venčanje ili zajednički život ili tako nešto. Ovo može da bude vrlo ozbiljna neka konekcija, što se kaže, životno bitna. Bez obzira na vaše godine. Neka ljudi pronađu ono pravo ljubav u bukvalno staračkom domu. Tako da je nebitno. To bitno je da vi počinjete da radite ono što je dobro za vas pre svega na tom nekom polju emocija i vrlo balansirate to davanje i uzimanje između sebe i drugih ljudi. Takođe, vaše finansije sada nekako rade u vašu korist, ostvarujete neki finansijski uspeh. Takođe, završetak nekog pravnog spora, tipa ovo može da se protumači kao situacija da osoba najzad postiže tu neku pravdu, balans. Može nekad da bude i bukvalno ono kraj nekog pravnog spora i tako dalje. Pogotovo ako se nešto vuklo već godinu dana, recimo sad tom nekom sporu dolazi ono kraj, dobijate neku vrstu rešenja i tako dalje. Možete da pokrenete možda neke stvari ako ste čekali na neko rešenje, neku dozvolu i slično. Ili se sad taj sudski proces, pogotovo oko neke deobe, može završiti. Ili barem stići u fazu D, ono bukvalno pred sam kraj. Ovako neke kompleksne situacije
znači neke situacije mogu da kažem da izgledaju jednostavno, a u stvari nisu jednostavno, a neke kompleksne situacije uopšte nisu komplikovane, samo jesu kompleksne. Znači ima više nekih delova, ali nije komplikovano ništa. Znači ako počnete da gledate sličnost više ili pronađete neku vrstu šablona po kome se nešto dešava, sad u ovom periodu lako ćete doći do nekog rešenja. E sad, izvući ću i karte koje sa sobom nose neka pitanja. I pitanje za vas, dragi lovi, sa ovim mladim mesecom, znači koja će biti aktualna, a to je da li sam ja u svojim mislima ili u svom srcu, znači da li vas vode emocije ili razum i sa kog stanovišta vi prvo reagujete najčešće. Sljedeće pitanje, da li sam na pravom putu? I treće, kome sam spreman da oprostim? E sad, nekad je potrebno da oprostimo i nama samima, to vam moram da spomenem. I tu negde i počinje. Znate, čak i ako nas je nekad neko prevario, ono, pa kao sad, ili povredio, i onda želimo da oprostimo toj osobi, ali često osoba ima i taj neki osjećaj, ono, krivice, kao da smo mi sami, ono, nešto doprineli tome, zato što smo bili naivni, na primjer, ili slično, pa je onda potrebno da oprostimo i sebi, u smislu ne zato što nas je neko prevario, nego zato što smo sebe kinjili, iako smo bili prevareni. Znači, i to je nekad bitno, i to je uglavnom negde i prvi korak, pa onda možemo da oprostimo i svakome i svačemu, ako smo za to spremni. Tako da, eto. Hvala što ste ogledali video, ja vam želim puno sreće i uspeha u svemu što je dobro.